Dame i gospodo narodni poslanici, tradicija srpske vojske počiva na seljacima. Oni su branili svoje kuće, porodice, njive, nisu bili agresori, nisu ratovali za slavu, već su tu slavu sticali braneći. Mi treba da pokažemo pod broj jedan da kao nacija nećemo uzalud ginuti, da će naš vojnik biti dobro situiran, ali da ga nećemo izlagati tuđim ratovima, da nećemo više ginuti za druge, već da ćemo živeti za sebe. Mi takođe treba da pokažemo razliku između nas i njih koji danas nisu ovde, koji nisu cenili ljudski život, koji nisu opremali vojsku. Kaže, dobro naoružana vojska. To je ono za što se ja zalažem. Posebno tehnikom, da za ne daj Bože ne trošimo ljude, nego tehniku. Ovi pre nas su nam ostavili dobro razoružanu vojsku. Srbija nije bila vojno neutralna. Srbija je bila vojno neutralisana. Tenkovi su prodati za $5.000, pretapani u raznim železarama. Oni su se hvalili time što su penzionisali oficire sa najviše iskustva i što su dobro razoružali našu vojsku. Srpski paradoks, oni koji su vladali Srbijom se može ogledati u sudbini Tibora Cerne, vojnika sa Košara koji je poginuo mađarske nacionalnosti. U trenutku kad je poginuo, bio je daleko manji i slabije naoružan od napadača. Da bi neutralisali bolje naoružanog, on je prineo svoju žrtvu. Kažu da je rekao poslednje, za ovu zemlju vredi umreti. Istovremeno, te 1999. godine, onaj koji je govorio da Vučić naseljava Mađare, a Tibor Cerna je bio Mađar, Sergej Trifunović je pobegao praktično na agresorsku stranu. Otišao u Ameriku za vreme rata. U to vreme Đilas je češkao reklame u Češkoj. Malog Vuka Jeremića, budućeg savjetnika vrhovnog komandanta Borisa Tadića i ministra odbrane, je otac poslao u Englesku da mali ne bi omiriso barut, a veliki borac Boškić Ljotić u to vreme nije išao na Kosovo da pogine, nego je otvarao, odnosno pokretao list Dveri. Danas je taj isti spreman u toj grupi da pogine ne za Kosovo, već za Đilasov i Šolakov biznis. Mi treba da pogledamo njihove greške. Mi svoju vojsku treba da cenimo i da opremamo. Ljudi su smrtni, ljudi umiru. Slava boraca za slobodu nikad ne umire i poruka Tibora Cerne u ovom trenutku, kad mi dižemo vojsku i dižemo vojnu moć, kad više nemamo samo jedan avion, kad naša vojska nije razgolićena, kada naša vojska nije gladna, kad naša vojska nije razoružana, kad naša vojska više neće biti pretvorena u beskućnike, poruka Tibora Cerne bi bila za ovu zemlju vredi živeti. Hvala.